Ovome se nije nadala. U sinoćnoj emisiji Zadruga Narod pita gostovali su Ivana Šopić, Jelena Pešić i Filip Đukić. Milionski auditorijum je imao mogućnost da postavlja pitanje bivšim zadrugarima, a jedan gledalac je napravio pravu pometnju. Imam pitanje za Šopićku. Džeki, zanima me zašto u gepeku svog kombija nosiš jastuk. Zašto te u tvom kraju zovu Ivana Anakonda? Mislim da je taj jastuk ponela iz Karićeve kuće jer nije imala gde da spava kad su izbacili, rekao je gledalac. Ovo je automehaničar prevarant, kad mi se zapalio auto, odvezao sam auto i on je video jastuk u mom gepiku i pitao me, jel si ovaj jastuk ponela iz Karićeve kuće? Prepričavala je Šopićeva.